Dobro večer, dragi gledoci. Okupili smo se večeras posle 40 i nešto dana ovog vanrednog stanja da nastavimo našu akciju suprotstavljanja fašističkoj diktaturi Aleksandra Vučića i mafijaške organizacije SNS. Ono što smo radili poslednjih dana sa svojih terasa, prozora, nastavljamo danas na trgu i ja se nadam da će biti sve češće i češće pojavljivanje na ovom trgu. Za sada ne razmišljamo ni o kampanji bojkota, ni o bilo čemu, samo ćemo se okupljati ovde da šerpama, loncima, dobošima, bubnjevima, pištaljkama ukažemo, ako još može, da se ono što je malo mozga ostalo u glavama onih ljudi koji odlučuju da spuste loptu i da vidimo da spasimo našu zemlju koliko možemo. A kažete mi, ko to mi? Kako? Kažete mi, ko to mi? Pa i dalje je to organizacioni odbor protesta, jedan od 5 miliona, promenili smo ime u građanski otpor, čisto onako, eto, nevoljno, čisto da, pošto da se ne unosi zabuna, možda je unešena zabuna sad i tom promenom, nije to toliko ni bitno, suštinski je, isti ljudi su tu, isti su ljudi na ulici, isti su ljudi na stepenicama, mislim, mi smo to isto. Znači, nismo onaj deo, jedan od 5 miliona koji izlazi na izbore. Sad, njihovi razlozi, šta, kako i to nikad nismo ni ulazili, niti nas zanima. A da li imate kontakta s nekim udruženjem sa... Imamo kontakte sa građanskim otporom iz Beograda, sa Srđanom Milivojevićem, Biljom Stojković, ta ekipa je, Aleksandra Puškić. Oni ljudi koji organizuju šetnje i proteste u Beogradu, praktično radimo na istim talasnim dužinama, nismo nešto vezani, što se kaže, ni ugovorom, ni dogovorom nekim, ali se pomažemo koliko možemo jedni drugi. To je to, a? A kako će večeras? Šta večeras? Šta je planirano? Večeras samo 10 minuta ćemo pištaljke i tojevi. I vidjet ćemo, buka, to će tako ono što je bilo odnosno što i dalje će biti na balkonima, to se prenosi na trgove, predlažemo da se prenosi na automobile, znači ko je u automobilu poslom ili bilo gde, znači može da izrazi svoj bunt, navije sat u 20:05, trubi, pišti svog auta, onaj koji ide u šetnju sa detetom ili sa kerom može i to da radi, znači pošto smo to morali da radimo sa balkona i sa prozora za vreme vanrednog stanja i policijskog časa. Jednostavno smo izašli na ulicu, eto. Isto ono što... Da, aplauz ide u 20 sati. To je otprilike to. Samo da pitam, jeste se uželeli protest? Kako ne? A šta je motiv večeras? Šta je motiv? Prvo da izađemo da se vidimo, nismo davno bili ovdje. Koji uvek pokažemo na svoj strani, to je moj motiv od programa. Su fotoreporteri ovde najbrojniji večeras? Da li su? Fotoreporteri? Da, definitivno su oni, koliko vidim ima ih 10. Jeste snimali sad za vreme ovog vanrednog stanja? Ne, ja bar nisam, tako da ja sam bio kući, tako da sad smo izašli na prvi dan.